Krušovcu, da. Bravo. Komšije, moramo otvoriti vrata da čuju i komšije. A danas sam inače pozvala momka, možda ste i čuli za njega, Goran Filipović, najbolji imitator Michael Jacksona. Da, čuli smo i vidjeli smo. Da, i hoću i njega malo da predstavim, sutra ću ga pozvati malo i na televiziju. Nek se predstavi malo gledaocima, neka znaju u Bijeljini. Toliko talentovanih ljudi. Kad ćete vi da dođete kod mene na televiziju? Kad se vratim... Pa kada se vratimo da imamo šta da pričamo. Može, i donesete snimke. Kaže komšija. Komšija uvijek kuca kad god dolazi, da samo znate. Ja sam lepo vaspitan, ja kucam i kad izlazim. Da, jeste. Na koga kucaš Šta je kad bilo izlazi? sa rašljama sada? Mrgud. Mrgud je taj komšija naš koji pravi... Šta je sad uradio? Ja ću da kažem, kada je čuo pesmu Eleno Kerko, mislim da tad si polomio. To je pesma za moju mamu. Moja mama voli tu pesmu. eto, vidiš kako sam Nikad nije pogodila. znala da je otpeva mučenica, moja Mileva. Ja ću tebe voditi kad bude ona slavila 96. rođendan. Da. Mi uvijek proslavimo 96. rođendan naše familije. Ja ne znam da li Jesi ću čula dočekati. pesma kod... Ja sam čuo samo onaj deo, jer sam bio u podrumu. Jer meni se rašlje proradile. Znači nafta. Jel imamo? I ja pogledam nafta, reko 100% u podrumu, sad to kad ja iskopam, to ima da žljune, razumeš? Međutim, tamo stavio 5 buradi nafte, mrgud i 6 kanistera. I kaže, šta ti radiš ovdje? Pa reko, rašlje ovo trte mrte, kad on kaže, rašlje pa o leđa, sreće imam jaka leđa. Ali pazi, nisam ja našao naftu, ali sam našao crno zlato. Crno zlato? Isti Michael Jackson, samo što je belji. Michael Jackson? Sad ću da ti kažem, Michael! Nemoj, pa Mikajlo! došao Goran. Miki! Goranče, jaj, pa došao Goran. Slobodno. Kaži dobar Pa dan. gde dan, dobro večer si? svima. Evo, to je Michael. Pidit, pa gde Poštovanje. si? Kako si dalje te ljubim? Dobrodošao, jel puno? Pošto on došao, ja ću se ispio. Upravo si moj komšiju ljubav. Naravno. Goranče, Ja sedim pored grupa tebe. Molika i Aneta Band, Moje Aneta. poštovanje prema svima. Michael Jackson, Da pozdravim ovu prelepu živ je, damu. kralj je živ, nije umro. Momci, poštovanje. Gorane, možeš da sjediš kod komšije? Komšije, ustani, molim te, neka Goran sjedne tu kod Tako meni ono... Anete. Ostavimo muziku sa strane. Donio si i muziku. Aneta, Ja. srećemo se za rođendan moje mame 96. Vidimo Što se. malo ubrzamo stvari. Goranče, sjedi, raskomoti se, osjećaj se kao kod moje kuće. Jeste, i Jesi ja sam. dobro, Michael? Kako Odlično, si? Dobro odlično. si. Vidi, gdje je rukavica? Evo je. Ja. Ali blistaju kod tvoje ove ribice u akvariju.